Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naša današnja gošća je svima dobro poznato televizijsko lice Rada Đureć. Sa njom ćemo razgovarati o poeziji jer je to nešto što Rada najviše ceni, a najviše ceni Miku Antića, tako da je tema današnje emisije top 5 stihova Miki Antića. Inače, Rada je napravila veliki zaokret u svojoj karijeri kada je sa RTS-a prešla na Novu S i sada ima svoju autorsku emisiju Da sam ja neko. U toj emisiji ona predstavlja vredne ličnosti koje svakodnevno srećemo, a možda ne znamo čime se bave, dakle manje su poznati, ali svakako vredni. Inače, ko želi da podrži Komarčev rad, možete da učini jednokratno putem PayPala ili na mjesečnom nivou putem Patreona. Linkovi su u opisu. Rado, dobrodošli u emisiju. Hvala vam što ste došli. Ja, mislim, prvo, mnogo mi je drago što si ti mene sada pozvao da budem ja tvoj gost. I vrlo sam ozbiljno bila radoznala šta se sve događalo s tobom. Ti dobro znaš da ja nisam na društvenim mrežama, ali sam normalno kao i svaki poznati, ne poznati, nego dugogodišnji medijski radnik, našla način kako da te malo špioniram. Pošto ti, naravno, imaš sledbenike među generacijom koja i radi sa mnom i sarađuje, evo i živi sa mnom u kući, onda, ne brini, sve znam. A recite mi, eto, pošto smo, možemo započnemo sa tom temom, to je sada, da kažemo, najaktuelnije, to je vaša emisija Da sam ja neko. Da. Da li ste zadovoljni dosadašnjim radom emisije i šta nas očekuje u nastavku? Vidi, da ti kažem nešto, jesam zadovoljna sam, stvarno jesam, u stvari ja stvarno uživam sa sve tim ljudima, ne znam, pošto si ti imao priliku da budeš moj neko i meni neko. Da, vrlo opušteno. Mislim, onda si video kako to izgleda i video si to jedna dobra i ozbiljna ekipa koja voli šta radi, a to je preduslov za sve drugo. Da. I onda nekako, prvo je to benefit koji sam, eto, stekla, da. A drugo, upoznala sam puno ljudi, a, na primjer, tebe sigurno nikad ne bi upoznala. Da. A izgleda sve, po svemu sudeći, mnogi drugi te ne bi upoznali, da nema te emisije. I onda te ona nekako i tera da ti tražiš i da tragaš i onda ti neko pozove i onda ti neko nešto kaže i onda ti skrene pažnju, onda ti budeš srećen zato što znaš da stvarno nije sve onako kao što izgleda na prvi pogled. Iako je korisna emisija, jer smo upoznali mnogi ličnosti koje možda ne bi nikada upoznali, jer jednostavno to su ljudi koje se susrećemo u svakodnevnom životu, a nisu poznati. A u stvari su im svi ti životi u stvari mali podvizi. Da. Jer ovde izgleda, posebno na ovim prostorima, najveći podvig i najveći herojski čin živeti život. Da, je. I onda, kad ovde čovek odluči da živi život, onda je već napravio od sebe nekog. E, ja sam u to uverena i verovatno je to bio razlog zašto sam počela tu emisiju. Jer ovde nikad nije bilo lako živeti i nije ni sad i nije ni tebi i nije ni moje generaciji. I uopšte na planeti nije lako živeti. Kad se neko odluči da živi život, on je već neko. Eto, to je. A kako ste se odlučili za taj zaokret, da kažem, u karijeri, da pređete sa RTS-a na Novu S i da imate svoju autorsku emisiju? Ste osjećali da je potrebno nešto novo u vašoj karijeri ili... Pa dobro, ja sam sa RTS-a otišla, to je sasvim jasno zbog čega ja inače verujem u novinarstvo. Mm-hmm. Verovatno više ne u ono novinarstvo koje je postalo moderno i ja moguće da pripadam nekom starom kovu, moguće da sam, nemam pojma, nema veze, nek me definiše ko kako hoće. Ali ja i dalje verujem u to u šta sam verovala i ja volim da radim svoj posao. I eto, možda će opet zvučati glupo, a pretpostavljam da će mnogi i da zamere, a to je da ću ja stoti put ponoviti da ja verujem u to da ovaj posao, da novinarstvo može da promeni svet, kao što u ostalom svaki posao može na svoj način da promeni svet. I delom sam ovde s tobom razgovaram jer imamo neku tu sličnu crtu, ti si pobegao u kreativnost zato što si bežao od stvarnosti i ja sam pobegla u novinarstvo zato što sam htela stvarnost da promenim, da ona meni bude lepa i bolja, a i ne samo meni, jer ja se ne veselim u kafani samo za stolom. Da. Ja kad sam u kafani veselim se, cela kafana mora da bude na nogama, prosto to je moj karakter i ja u to verujem. Eto, a pošto tamo to više nisam mogla svoje snove da živim, iako već odavno imam dosta godina, rekao bi čovek da ja više ne moram da sanjem,
A eto, ja tebi kažem u poverenju, živ si dok sanjaš. Eto, pošto sam ja žela produžim sebi svoj život, ja sam otišla na neko drugo mesto gde mogu da radim ono kako ja mislim da je dobro, pravedno, važno i za druge ljude. I pošto već svet nisam uspela da promenim, onda sam promenila sebe i prilagodila sebe mesto u kojem je u ovom trenutku to pruža. A što se tiče same emisije, ja sam u emisiji Beogradska hronika u stvari negovala ovo što sada negujem kroz ovu autorsku emisiju, jer meni su ljudi, to se svima je poznato, veći gledaoci pre svega, od kako sam počela da radim u ovom poslu, bili centar pažnje, mali obični. Tada da im na jedan sistemski način promenim život na bolje, njima, sebi, tebi, kome god, da probam da popravim sistem u kome živimo, da bi svima nama bilo bolje, pa samom sistemu, pošto su to prosto neke stvari koje očigledno više nisu moderne i u koje više mnogi ne veruju i misle da je to nemoguće ili što god, jel? I dalje su ti mali ljudi u centru pažnje i ti mali ljudi sada pričaju. Da. Pričaju to što su pričali i o Beogradskoj hronici. Znaš, pričaju o svom životu, o svom problemu, pričaju o... Samo su te sada teme životnije, one da, su da. Nekako širi kontekst. Jeste, da, da. I onda, onako intimnije. Intimnije, da. Jeste. A mi ćemo danas, pričali smo i pre emisije, vi vrlo poštujete poeziju, to je cenite i volite. Mm-hmm. I pričat ćemo o vrlo interesantnom čoveku, koga, ajde da kažemo, možda je verovatno i najpopularniji naš pesnik, sudeći po društvenim mrežama i internetu, a to je Mika Antić, vrlo svestrana ličnost. Čovek je bio i moler, i mornar, i novinar, i režiser, i na kraju krajeva pesnik i bohem, tako da, šta je to što vas je osvojilo kod Mike? Ja pretpostavljam da ću sad podeliti to mišljenje sa svim tim ljudima koji vole to što je Mika pisao, ali ima jedna lepa stvar. Mislim, mene Mika naučio dok sam čitala tu poeziju, posebno kad sam bila mlađa, mada se ta poezija uvek s godinama i svaka poezija čita na drugi način. Iako ja počnem sad da govorim o tome da sam ja se naravno srela u nekim najranijim mogućim godinama sa nekim pesmama koje Mika napisao, jel, koje su bile onako i tada važne i popularne i bitne i ljubavne ili već kako god. I onda naravno čitala ga sve evo do dana današnjeg. Mislim, on naravno je pisao i prozu, to je svima poznato. Šta je to što te osvaja kod Mike? Osvaja te ta nepretencioznost, ta nesujetnost, ta lakoća života, ali ne bilo kog čoveka, nego čoveka koji je probao sve i koji je mogao sve i koji je mogao da bira i koji je izabrao i koji nije izabrao ovo što bi većina ljudi sada izabrao, nego izabrao ono što je deo njegovog bića. I onda kada ti, on te nekako u mojim godinama uveri da nisi sam. A mnogo je važno da čovek kada misli da je malo drugačiji, da prosto ne živi životom koji se od njega očekuje, da zna da nije sam. I jer često, posebno u vremenu sada tu gde smo, ti nekako ti se... Znaš, moja se generacija naravno očuvala kako je znala i umela, a nije je bilo lako. Mnogima je sve pomalo dosadilo, mnogi su se užasno umorili, a mnogi su se predali, neki su se i prodali, i sad da ne pričamo dalje, jer ćemo stići do mnogo drugih reči, ali kad to počneš, a nećeš, a ipak hoćeš ili moraš da malo sabiraš, recimo kad ja nekad u svom trenutku ludila, ne samo pesničkog, nego svakog drugog životnog, počnem da sabiram i da oduzimam, neka ti se čini da si možda negde mogao drugačije, neka ti se čini, pa zašto, pa šta, i meni bi bilo lakše da sad ja ovo uradim, jel? Recimo da ne počnem neku emisiju iz početka, recimo da ne ostavim RTS, jel, jer imam 55 godina, mogla sam lako da tamo doživim penziju, jel, i da ko zna kako postanem... Pa hrabar potez u svakom slučaju. Ozbiljno neki tamo igrač, jel, ali nije to. Onda ti malo, ipak malo razmišljaš, pa kaš, pa ja sam možda, jesam ja to sama? Jesam ja sad to sama, jesam ja to pogrešila? Jer to sad oni znaju bolje nego ja. Možda ja nisam u pravu. Možda su svi oni u pravu. Da. I onda ti lepo uzmeš Miku i lepo ti Mika sve objasni. I onda ti tako u toj svojoj zbunjenosti ili dilemi uhvatiš poeziju i poezija ti sve objasni. Odnosno ti onda tačno počneš sebe da pronalaziš ako si već počeo da se gubiš.
A zanimljivo je kod Mike što je on imao taj neki, da kažem, pedagoški pristup, možda je to došlo iz te, da kažem, njegove škole, pošto je on uvek pričao kako nikad nije napisao prvu pesmu, nego Tako je. drugu, da je prepisao prvu od Desanke Maksimović, da se švercovao ceo treći razred na toj Jeste. slavi i verovatno ono da mu profesor na kraju školske godine nije uručio tu zbirku, dakle je maznuo tu pesmu, on bi nastavio da živi, što se kaže, možda bi bio slavan, eto, samo taj treći razred, ali ovako je njegova slava večna, jer on je naučio nešto važno, da mora da sam nešto stvori, jel? Da, kao što je naučio, ako ti je to sasvim jasno, i od Oskara da viče koji ga slučajno ni znao ko je, ali Da. je naučio, on ga je naučio da mora 100 puta da pročita 100 knjiga i da mora sve knjige da pročita, ali ne bilo kako, nego da ih pročita tako kako mora da ih pročita da bi postao pesnik. Da. Ili da bi postao pisac. A ja ću dodati da bi postao čovek. Prosto to je Da, tako. da, da. I to je neko vreme u kome smo mi živeli. Možda je zato meni sve to blisko. Možda je sad ovo vreme u kome mi živimo neko drugo vreme gde meni to nije, ne mogu reći blisko, nego prosto možda se zato drugačije. Ali evo, pošto sam ja kod tebe i pošto ti pričaš tako lepo i divno sa ne znam koliko hiljada ljudi koji slično misle, eto, i to je trenutak da ti znaš da nisi sam i da je to izgleda dobro kako mi mislimo i da to jedino ostaje. Jeste, da. Valjda, da. A mi smo se dogovorili za ovu današnju emisiju da ćete vi da izvojite nekih 10 stihova omiljenih. Stihova, da, to je bilo teško, ja sam ti rekla 10 stihova Da. i onda sam u stvari ukapirala da bih ja mogla 1010 stihova, pa ćemo malo, ja ću recimo, nešto ću da nabrojim, a nešto ću da pročitam, ako mi Dobro, dozvoliš. naravno. Zato što postoji nešto što, mislim, dobro, to su sve neki stihovi koje ljudi koji vole Miku svi znaju šta ja sada pričam i znaju kad se setimo, mislim, ja inače svim svojim, nažalost, prijateljima koji su otišli, a nije trebalo da odu, po mom uverenju prerano, ali svaki čovek odlazi prerano, jel? Da. Ta besmrtna pesma je uvek bila pesma kojom sam se ja opraštala od svojih prijatelja. Da. I ti stihovi koji počinju, jel, ako ti kažu umro sam, ne veruj jer ja to ne umem, su stihovi u koje ja duboko verujem. Jer verujem ušte u taj ljudski rod, recimo. To je nešto što mi onako nekad, neka životna mudrost koja mi posluži da preživim teške trenutke. Naprimer, ali možda će biti neočekivano, morala sam ovo ovako modernom tehnologijom da Nema prebacim. problema. On ima tu svoju autobiografsku pesmu koja je fenomenalna. Možda zbog toga i volim Miku, pošto kad sam porasla shvatila sam da je on pisao moju biografiju kroz tu pesmu. I onda, znaš, nije baš da ti sad s njim ležeš i ustaješ, mislim, ja baš iz te priče, ali u tim teškim trenucima uhvatiš se stiha, onda se uhvatiš Mike i onda se dohvatiš neke pesme i onda ukapiraš da je napisao nešto što ti živiš, jel? Pa kaže, ono, u običnom sam sebe uhvatio, pa nikad nisam to sakrivao, bar sam pošteno kiriju platio novom svetu što sam živeo. Mislim, ja to stvarno verujem u to. Možda sam nekome jad iscelio, a nekom u zenice sjaj namamio i u komšiluk zvezde doselio, u prozor svitanja uramio. Ako mi život krila skrati i sneg u oko počne da veje, znam, bar se neću pokajati što sam umeo da se smejem. Tako da to vrlo liči na Da, ono vrlo lepo. što sam ja živala i u Jeste. šta sam verovala. E, ali, ovo želim, nekako to mi se čini kao, kad sam ja prvi put pročitala Gara Visokak, i gledala na desetine emisija koje, ja sam prosto imala tu privilegiju da živim u vreme dok je živeo i Mika Antić i nama su Pričali televizije. smo, nije u školi bio u Ja sam vašoj, ga videla u školi, jeste, ali nismo se upoznali. da. Ali mi smo imali tu privilegiju da na našim televizijskim programima možemo da gledamo Miku Antića, koji priča pesme, odnosno govori poeziju i govori i razgovara i uči Da, nas. Tako naravno. da, eto, ja bar mislim da smo mi imali tu privilegiju. I onda postoji jedan, ne znam, znaju svi za taj Gara Visokak i znaju za tu knjigu i znaju za sve to što je on napisao. I sad on ima tamo neka razna imena svojih prijatelja i jedna od epizoda u
da sam ja neko, je bila sa Miletom Picom, čovekom koji je fenomenalan Novosađanin, koji je prošao mnogo što šta u životu, 10 valjda života, i bio je veliki prijatelj Miki Antić, odnosno Mika Antić je njemu bio učitelj. Aha. I on je jako vremena puno provodio sa Mikom Antićem i on ga je učio i naučio i životu i ljudima i bojemi i kafani i svemu, i on je njemu i dan danas i u toj epizodi večno zahvalan. I osjeća se privilegovanim što je mogu uopšte da raste uz te ljude i da živi uz njih. I između ostalog, on mi je govorio i u toj epizodi o tome kako je Mika tako, u stvari, se najbolje i najlepše i najopuštenije osjećao među Romima, u Čergiji. I on je tamo provodio dosta vremena. I sad, sigurno sam da je Vlajka upoznao, jer je Vlajko 100% lik koga... Nema ko ne može da razume. Zato sam ja izabrala da to budu stihovi. Da, da. Tih 10, malo ih je više. Ona sam onako, ampasan. Ovo se računa. Kaže ovako. Uvek kad se igramo, meni kažu, bit ćeš konj. I ja, šta ću? Moram. I još neki budu konji. A ostali sednu nama na leđa, pa se tako trkamo. Mi, koji smo konji, dok trčimo do cilja, u konje se i pretvorimo, majke mi. I srce nam konjsko, i mozak nam konjski, i oči nam konjske. I mogu vam reći, kad sam konj, uopšte mi nije važno da stignem baš prvi. To je važno samo onom što me jaše, majke mi. Eto. Ali mogla bi da ti ja ovde nabrajam na stotine stihova u kojima, u zavisnosti od toga u kakvom sam raspoloženju, prosto pronalazim neki svoj mir. I čudno je kako pesnici, u stvari, lečeći svoj nemir, pronalaze naš mir. Zato ja volim poeziju. Al, osim Miki Antića, da li imate još neke, da kažem, svoje favorite? Imam favorite razne. Mislim, ja inače volim sve srpske pesnike, da, i ne pravim razliku. I svi ti srpski pesnici, pa čak i ovi savremeni zapravo, su se uvek borili da njihov stih nekako stigne do ljudi, jer je to bilo mnogo teže nego pisati prozu. I jednostavno nije, vremena posebno ne idu na ruku. Da, sećamo se nekih vremena kada je poezija bila moderna i kada je svako morao nešto da napiše da bi bio, kako bi se reklo, pristo u društvu. Ali nisu to baš tako životi koji bi sad trebalo da nas, koji bi bili tako primamljivi, znaš, da bi rekao sad u životu birao, pa rekao kad porastem bit ću pesnik, znaš, to ti kao i sad, kad porastem bit ću muzičar ili kad porastem bit ću, nemam pojma, novinar, jer i to je zabluda, novinari nisu bogati, novinari su samo poznati i sujetni, onda pričaju o sebi da su i bogati, jer nekako baš bi bilo glupo da su siromašni, za razliku od muzičara koji i ne kriju da su siromašni, eto, to je mala razlika, ali ta pozornost i ta slava zapravo tebi ne dozvoljava da ti, ne daj Bože, budeš neko ko ne može sebi da priušti nešto što će se tamo bodovati, posebno na društvenim mrežama. Da, volim Šantića, uvek sam ga volela. Ja sam volela Desanku Maksimović od uvek, ja sam nju često recitovala dok sam bila u školi. Ali nisam doživljavala na način na koji su je doživljavale mnoge moje, pa ne mogu reći drugarice, ali, jel? Imala sam ja neki svoj poseban odnos sa Desankom Maksimović, nju sam čak i upoznala, jer je ona zaista išla po školama, pošto ona je, znaš, ono, tu valjevski kraj, ja sam živela i rodila se u Valjevu, a onda školovala se od tih prvih nekoliko razreda u Lajkovcu, onda je bilo, bile smo komšinice, pa je mogla često da dođe da nas vidi. Puno toga, ne znam, normalno Jesenjin, Majakovski, sva ruska literatura, svi ruski klasici, inače sam na tome rasla, ja imam svoje mašte, ja svoje ratove i mirove imam, ja ne moraju to biti ti junaci, i oni nikad nisu ti junaci, to su moji junaci, moje lica, moje likovi, moja, kao i svi oni koji čitaju tu knjigu, jel? Onako kako je Oskar Davičo govorio Miki Antiću, ne, nisi dobro ti to pročitao, vrati se, pročitaj ponovo, dakle, kad ti počneš da čitaš to iz početka, ti si ta kneginja, ti si taj, jel? Ti si taj neko, ti si, tebi se događa. E, to je onda pročitana knjiga, bar su mene tako učili, ja uskreno ti kažem, ja tako i čitam knjige, jer čim toga nema, čim ja nisam unutra, čim sebe nisam prepoznala u nekom od likova,
Mislim, ako ćemo pošteno, uvek sam glavni, a šalim se, ali šalim se, nisam. Onda ja znam da ta knjiga u tom trenutku nije za čitanje, bar ne za mene, jer ne možemo se uvek razumeti, nećemo se uvek naći, nećemo, znaš, nećemo, i sasvim je to u redu, zato mi nekog više volimo, nekog manje volimo, to je potpuno, potpuno jasno, da. I Baudelaire mi je neko ko, isto tako ga mi... Sveće zla, tako je. Ali nisam ga čitala samo kao kroz sveće zla, nekako, znaš, škola je zato dobra. Škola je zato dobra. Škola je zato najbolja. Zato što koliko god to izgledalo kao obaveza, u jednom trenutku, bar za jednu osobu koju si čuo na svim tim gomilama časova, koji su uglavnom teški, dosadni, gradivni, znaš kako to već ide? Da. Ako bar jednu osobu od svega toga godišnje zapamtiš i počneš da tragaš o nekim sličnostima sa tom osobom, što je uvek tako, jer nisi slučajno zapamtio. Da. Onda je uradila ona veliku stvar. Znaš, tako da, da Baudelaire je pesnik koji nije samo cveće zla. Da. Nego mnogo toga. Znači, prosto... Obično se ljudi uvek, ono, mislim... I seti... treba, da, pa mislim, da. Ali što je u redu, što je dobro, jer ako se ne bi setili, mislim, to bi značilo da i ne znaju ko je. Ali ne moraju znati ko je na kraju krajeva. On je, kad je bio, da kažemo, dok je bio živ, imao velikih problema, bio je zabranjivan i, mislim, čak i mora da, mislim, da napusti taj grad da je živeo, tako da, eto, interesantno, završio je na kraju u lektiri. Tako je. Posle svega toga. Pa da, mislim, to je nekako jeste ono što te pesnike kasnije u životu čini pesnicima, da. Zašto ih mi, zašto oni gase naš nemir? Zato što su gasili, pokušavali da gase svoj. Nije lako živeti u vremenu kada te stalno negde neko ne razume i stalno te negde proganja. Na kraju mi smo o tome pričali u emisiji nas dvoje. Jeste, da. I uvek je to tako. Jer smo se mi odavno u čovečanstvu nekako podelili na one koji, eto, imaju neki sistem vrednosti za koji smatraju da je večan, jer se jednostavno zasniva na tome šta je dobro, a šta je zlo. Da. I oni koji interpretiraju dobro, interpretiraju zlo. I to je tako. I sad kad si mlad, tebi sve nešto u tebi igra i nešto se stalno buni i hoće da to kao dokaže. Kad porasteš, onda čitaš poeziju, kad dođeš u moje godine, onda plačeš uz pesme i to je onda sve u redu i život je zato tako važan i tako zanimljiv, jer sve to što sam nabrojala jeste život. A kao novinar, da li koga biste voljeli da ste možda imali priliku da intervjušete, da li baš Miku Antića ili... Ima tu dosta interesantnih ličnosti, recimo meni pada na pamet ovaj Libero Marconi, on je bio, da kažemo, dobri duh Beograda, ovaj, poznata je ta anegdota da je on... Ovaj, kada je preminuo jedan pesnik, da je uskočio u grob, pre nego kao gde ste bili, kada je bio on, pošto je bio siromašan i sve, niko, kao sad jednom na hiljade ljudi došlo na sahranu, kao gde ste bili kada je on bio u toj situaciji, onda drao se na njih, mislim, to je bilo scena onako pomalo bizarna, ali opet, tu je on opet pokazao svoj, taj neki svoj duh i ovaj... I svoju pravednost, jer nije pravednost, da. Biti pravetan... samo onda kada se pravednost nekome dopada. Da, da. Znaš, mislim, pravedan si ili nisi pravedan. Da, da. I nije tačno da oni koji su tu u tom te trenutku vole, zapravo su oni kojima, prema kojima moraš da budeš blag. Da. To nije tačno. Da. Jer to se ispostavi kao potpuno pogrešno. Ljudi su skloni tome da zloupotrebljavaju što šta. I to jeste jedna od onih osobina koje smo mi morali da zapamtimo i kao narod izgubili i kao ljudi izgubili, možda u vremenu u kome se nalazimo. To je da tako lako i tako jednostavno podrazumevamo sve one koji veruju u nas i koji nas vole, a tako strastveno, tako beskompromisno, tako po cenu svega želimo da se dopadnemo onima koji nas ne vide. Da, da. I kada se to događa, a događa se svakodnevno, mi smo onda u situaciji da više niko ne zna ko je kome prijatelj ili ko je kome u toj hijerarhiji važ. Znači, na kraju krajeva ljudi su spremni da prave razne gluposti da bi zadivili tog nekog, tako da kažemo. A zamisli, a umeđu vremenu potpuno zaboraviš da tu pored tebe sedi neko ko je tu, koji ti veruje, zbog koga si ti tu gde jesi. Da.
I otuda opet vraćam se, jeste ta moja želja da, da prosto shvatimo da smo neko. Da, i da smo nekom neko. I da tome kome nismo neko, nikad nećemo ni biti neko. Ali da oni ne zaslužuje da bude bilo kome neko. Znači, to je tako jednostavno. Da. Možda sam ga malo zapetljala. Niste, bilo lepo ali, rečeno. A da li se slažete s onim Mikinim, ljudi su tek onda ljudi kad im se ništa ne traži, a sve im se nudi. Tako je. Tako je. Ali tako je. Da, da. Znaš, to je... mislim, oni stvarno žive jednu filozofiju koju evo pokušavam, mislim, ja ne pokušavam, nije to sad, ne može neko da odredi, neko ne planira, ja nikad nisam bila ta osoba, samo da znaš, ja sam vrlo negde žena trenutka, čovek trenutka, osoba trenutka, ja retko razmišljam u tom smislu šta će biti sa mnom posle, ja uvek razmišljam šta će biti s tobom posle, šta će biti s nama posle. To je isto možda i deo vaspitanja, ali nego ko, znaš, ja stvarno pripadam onoj generaciji, nadam se i tvoji roditelji, koji sramota bilo da govoriš u prvom licu jednije. Bilo mnogo sramota, to je bilo i nekulturno, a bilo je u školi posebno kažnjivo. Da. Jer nije slučajno da mi nismo mogli, i dan danas je to pravilo, da se rečenica ne počinje. Da. Sa ja. Mislim, ne počinje se, to je čak i pravopisno i svakako nepravilno. A da ne govorim koliko je nekulturno i nepristojno. Onda se sa time susrećamo svakodnevno. A mi svaki dan. Znači, ako nema ja, nema dana. Znači, nema života. I onda ti je to... Znaš, i nekako možda zvuči glupo, nemam pojma, ali ja sam naučila kroz život da kad to neko tako, nema veze ko je, ali kada... Ja odmah imam gard prema ljudima koji su stalno u prvom licu jednine, od kojih počinje, izvršava se sve. Znači, ja odmah imam jednu rezervu i odmah znam da mi taj nikad neće biti neko, niti ću ja njemu biti neko. Nego sam nekako, kako da kažem, odmah već imam otprilike, dobro, daću ti drugu priliku. Obično sad već u ovim godinama znam da druge prilike nema i nije to meni, mislim, ja sam naučila da živim sa različitim ljudima i ja verujem da svako nosi svoj krst, mislim. Da, da. Da sad nisam ja, ko sam ja da njemu sudim. Da, da. Ali ne moram da budem u njegovoj blizini, odnosno pokušat ću sve da on ne truje moju blizinu. Tako je, da. Eto, to je. Znači, ne volim ljude, mislim, oni mnogo to govori, možda sada to jeste moderno, možda jeste poželjno, da. Možda se time otvaraju vrata, možda se time kupuju stanovi, možda se time obezbeđuje penzija, nemam pojma, ali vidi, ja nekako malo živim od nekih drugih stvari. Pa ovo je, da kažemo, malo narcisoidno vreme, pre svega na društvenim mrežama to može da se zapazi, tako da malo su ljudi otišli, da kažemo, neke suštine. Ali opet ne svi, naravno. Mislim. A teško je to, zato što mnogo toga se i nameće. Znaš, nije to sad samo dođem kući pa sad hoću da rešim. Nije lako ni odlučiti. Mislim, to su pre svega mladi ljudi, tu počneš. Da. Ja verujem u to da nije u moru svega, a u tim nemirima o kojima smo pričali i ti kada si bio moj gost. To su veliki izazovi. To su strašna i konstantna nerazumevanja. To su borbe koje ne rešavaju stihovi Miroslava Antića. Da. To su škole o kojima o tome ne pričaju. To su deca koja jednostavno nemaš se više vremena da se... Pa da, ali ne bih volio sad da zvučim ono što se kaže, sad je to moderna ta reč, autošovinizam, ali jednostavno čini mi se da kod nas, verovatno ima toga i u drugim zemljama, ali i kad se čovjek bori za neku onu pravu stvar, dobru ideju, opet su ljudi spremni da ga osude, opet su ljudi spremni da ono upere prstom u njega, da nailaze na neke trivialnosti, mislim, čupaju nešto što on niti misli, niti to radi, nego oni pronalaze neku svoju, da kažem, nešto što vide u sebi, oni to percipiraju tu ličnost prema tome, tako da uvek je to bilo. Da. Neću utešiti sada nikoga, ali uvek je to bilo. Da. Ja nisam sigurna koliko je. Mislim da je i Mika Antić možda imao nekad u životu tu vrstu, tu vrstu osjećanja. Da. Ali, mislim, znaš, nije život tek tako. Da. Ništa od toga nije tek tako. Da li je sada su društvene mreže pomogle ljudima da lakše mogu da osude, jer nema imena i prezimena, jer nema identifikacije. Sve to pitanje. Da. Evo, mi sad imamo imena i prezimena određenih ljudi i to ozbiljno ih čujemo svaki dan, koji će ozbiljno lagati,
ozbiljno nas zamajavati, ozbiljno ne razmišljati o nama, o tome kako se bilo kod nas osjeća. Znači, to je postala manir. Da, da, da. Jedna bahatost je postao manir. Ne moraš biti na društvenoj mreži da bi bio bahat. Ne moraš biti na društvenoj mreži sakriven iza bilo kog pseudonima da bi u tebi, u radioaktivnom komarcu, pronašao nešto najgore. Ne. I onda od toga kitio neku priču u kome ćeš se ti najbolje osjećati. To više nije ni, nije više ni bitno, jer između tih racionalnih, iracionalnih, imaginarnih i stvarnih reči stoji, one se samo prepliću. Da, da. Ništa nije, više smo zaboravili odakle je sve to počelo i kad je počelo. Ja ti tvrdim da uvek to počinje od ljudi. Da, da. I da je prvo ljudska reč, jedan drugom, pa tek onda ide tamo gde nemamo ime i prezime. Ali mi više se ne stidimo kada to izgovaramo odmah posle upoznavanja. Da, da. Jer nama više ni ime ni prezime ništa ne znači. To sada više nije samo tvoj problem ili onih koji će tebi ili meni reći da smo autošovinisti ili će ne znam kome reći. Da. Ne, ne, to je sada vreme koje će da prođe. Da. Možda, mislim, ja sigurno to neću, ne znam, posebno doživljavati, ali polako, gledaj. Jer bi neko mogao znati da će radioaktivni komarac okupiti 300.000 i više, 400, 500, ne znam se koliko više ljudi na ovim prostorima. Pa ko je to mogao da zna? A ne bavi se ničim što je u trenutku trend. Da, da, da. Pa znači neko to, neko hoće, neko ga ima. Ovo neko... je prepoznalo mnogo više ljudi nego što sam ja mislio uopšte. Pa znači nisi sam. Da. Nisi sam, hoću da kažem ne ti, nego niko ko je sličan tebi. Nije tačno da sve ono što nam se nudi je ono, ono prema čemu se mi upravljamo i što treba da nam postane meta, na bilo koji način. Da, da, da. Znači, nije tačno. I ljudi će iz ovog svega što je potpuno destruktivno, apsolutno u svakom smislu reči destruktivno, ljudi moraju pronaći negde svoj beg. I oni to već sada rade. Nije, mi smo samo, kod nas je sve strašno zakasnilo. Da, da. Znaš, mi smo samo mnogo, mnogo godina, nažalost, iza nekog sveta. Vidi, tržni centri tamo, da, kao simbol potrošačkog društva na tom zapadu, da, više ne postoje. A mi pravimo. Mi smo imali priliku da naučimo da ono malo duše koje nam je ostalo, da smo mogli da sačuvamo, a eto, i to malo duše izgleda, i to malo duše na prodaju. Pa... I verujem u to da kada sve to bude prošlo, da ćemo onako ljubomorno, odnosno panično, ne ljubomorno, ali panično tražiti u svakome od nas ono malo duše, pa ako smo bez duše ostali, onda ću ja tražiti malo tvoje duše, a onda ćeš ti, pošto si uvek imao više nego ja, meni malo i pokloniti svoje duše i onda ćemo sve početi iz početka. Ali čini mi se, eto, što se tiče tih trendova, sve sad imamo na svakom uglu i kockarnice i kladionice i ono, nisu ni udaljene od škola kao što bi trebalo prema propisima, tako da pretvaramo se, mislim da bi trebalo da nađemo više stvari koje će nas spajati nego razdvajati, sigurno, tako da kažem. A čini mi se da se stalno prave neke grupice ovde u ovoj državi, ovaj, i da stalno ti ljudi koji, ovaj, su deo te neke grupe, oni tu misle da su posebni zbog toga što su deo te grupe i samim tim koji će se kao izoluju od ostatka i osuđuju druge koji nisu u toj grupi, na primjer, ono, a mislim, onda gubi tu poentu, pošto obično te grupe nešto propagiraju, jel, i onda sad ako lupom sad, u posljednje vreme sam dosta nailazio na te ovaj, feminističke neke grupe, gde one sve pronalaze da je uvreda za žene, da sad ako kažeš za neku ženu da je nešto loše uradila, to se kao sad odnosi na sve žene, pa ne može tako da se gleda, mislim, oni idu u neku krajnost, a ovaj, ne razumeju da jednostavno i one tako rade neku, da kažemo, vrstu psihičkog, ne mogu kažem zlostavljanja, ali dakle, nije to u redu to što rade, ovaj, tako da... Jer... Pa zato što su krajnosti postale jedino mesto koje se čuje. Da, da. To ti je kao, ajde mi da pričamo, evo sad pričamo. Da, da. Uđi u autobus. Da, da. I nema mesta. Da, da. I neko je bolestan, i nema maske. Niko više neće govoriti mirnim tonom. Da, da. Svi će vikati. Zato što je buka postala... Da. Normalan ton. Da, da. I zato je krajnost postala... jedino mesto gde ćemo se prepoznati. Da, da. Gde ću ja biti sigurna da si ti mene video i prepoznao i čuo. Nije to... Mislim, treba mnogo truda. Da, da, da.
mnogo truda za pojedinačno, za svakog od nas u sebi, da, da. Da ti nekako ostaneš normalan. Jeste, da. I ko misli da je lako živeti, taj se vara. Ali onaj ko misli da treba odustati od života, on je tek nesrećan. da je to lako, kad bi se tako jednostavno posmatralo. A u stvari je život mnogo jednostavan. Yes, da. Pa čak i ovo čemu ti govoriš, to je takođe jednostavno. Jer da postoji tih jednostavnih rešenja, a ona su tu oko nas, ne bismo ni imali krajnosti. Yes. I to nekako uvek zvuči filozofski, ali veruj mi da nije teško. Ja tako pokušavam da živim. Ja tako živim. Pa skoro sam i gledao film o istinitu priču o bokseru koji je doživio saobraćajnu nesreću i koji je imao protezu oko vrata i nosio je svuda i rekli su mu kao, čak su mu rekli doktori kao teško ćeš ikada prohodati. Međutim, on je počeo da trenira sa tim, da ono tegove diže i uopšte u teretani je bio i krenuo je ponovo da se bori i bio je svetski prvak i na kraju su ga pitali u nekom intervju, pa šta je najveća laž koju ste čuli u životu? On kaže, nije sve tako jednostavno, kaže, šta nije jednostavno? Ne, kaže, to je najveća laž koju sam čuo u životu, kaže, da. Jer, eto, od nekoga koji je otpisan bio potpuno, on je postup prvog sveta, mislim, tako da sve je moguće, ono, kad čovjek ima takvo uverenje da je u stvari sve jednostavno. Tako je. Da. Ali ja ti kažem, veruj mi, jednostavno jeste. Da, da. Jednostavno jeste. Da. Nego nekako bolje zvuči kad se komplikuje. Znaš, ono, imaš onu situaciju, ti još nisi radio nikad u nekoj firmi, nisi, jel tako? Pa, jesam, da. Jesi malo, onako, u sistemu si bio. Da, da. A znaš, ono, kako to izgleda kao, oni koji pričaju da najviše rade i padaju mrtvi, znači, da ne budem gruba, neću reći da najmanje rade, ali mnogo više energije troše pričajući koliko rade nego što stvarno rade. Prema tome, mislim, uvek je to bilo tako. Da. To je sad samo plastični primer. Da. A ja sam teo kažem isto za ove grupe što smo rekli kao eto da postoje neke grupe koje se kao izdvajaju i ne znam šta, obično treba na svom onda primjeru pokazati to nešto, a ne pričati o tome, nego jednostavno na svom primjeru pokazati. Ali dobro, mi živimo u svetu i čovečanstvo je u trenutku utisaka, da. A ne istine. Da. I prosto mi živimo u trenutku samo utiska. Nije bitno šta je suština, važan je utisak. Da, da. Jer kad nema utiska, nema ni novca, kad nema novca, nema ni prosperiteta, kad nema prosperiteta, mi smo u stotom veku, znači to su sve floskule koje nam se pružaju. Znači moraš da se dobro prodaš, da imaš odličan marketing, da bi ti u stvari, da bi ti zadovoljio kriterijume čovečanstva. Sad to je problem, ko sad to neće, zato što, znaš, kad jednom dušu prodaš đavolu, teško posle ide, nije baš da hoćeš ti koliko hoćeš, nego mora malo i kad nećeš, a to kad nećeš bude obično skuplje. Da. A i bol mi je. Yes, i onda nekako, znaš, onda nam se dogodi kockarnica u nekim kasnijim godinama životnim ili nam se dogodi depresija ili nam se dogodi šta god od toga, mislim, događa se to svakako, mi naši životi su ovde toliko teški da znaš, kao kažu, depresija je samo za one, za Lezilebovića, samo za Skorojevića, depresija nije za ono koji ima motiku u ruci, nije tačno, depresivni su svi ljudi u Srbiji i oni s motikom u ruci su depresivni, oni to samo tako ne zovu, oni su samo tamo u tom selu jako čudni. I neki čudaci, da. A u stvari su samo bili neshvaćeni. Da. Mislim i borili se ovako, ko što se evo ja i ti sad borimo ovde, da volimo Miku i da volimo nešto što... A zato mislim da je važno da je čovjek iskren prema sebi, što je upravo Mika bio. Tako i tu iskrenost su svi prepoznani. Tako je. Hoćemo još neki njegov, možda... I ajde da vidimo, da. Vidiš, ja sam u stvari mislila... Čekaj, sad ću da ti kažem. Može. Mislila sam da, da, to, kad budem umro, malo je, nije što je depresivna, nego je ona malo poduga, tako bi ja voljela da ljudi, da ljudi pročitaju tu celu poemu, jer je ona stvarno fenomenalna. I naći ćemo se svi koji smo slični u tome. E, a ovo sam ja u stvari, čekaj samo da vidim, ja sam u stvari tela tebi da pročitam. Može. Ovo je samo za tebe. Mislim, nije za tebe, za nas, ali za tebe. Malo, nije preduga. Svet ovaj, u stvari, nije tako rđavi zao.
mada poneko plače i samo je i brine. Možda je sut od skrova sasvim slučajno pao. Možda bi i noć da svane. Možda bi i noć da sine. Volim da svako valja. I verujem beskrajno, svanuća postoje zato da čovek lakše diše. I sklapam oči. I sanjam potajno. To vrelo, to sjajno jutro od vetra i vlati što se nad krošnjom njiše. A sigurno je važno i od svega najpreče. Za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojiti. I kad se umoriš gorko i trne od tebi veče, divno je svoj jastuk nadom zaliti i obojiti. I važno je ovo, važnije od najprečeg. Kad se toliko lepote u sebi čuva i ima, umeti da niko ne sazna, bar komadić tog nečeg umotati u snove i dosanjati svima. Tako će vek tvoj biti manje samotan, zao sa manje briga, ružnoće i plača, i straha i tuge. I svaki put kad budeš komadić sebe dao i svoje snove svetu po vetrovima slao, ličit će jutro na tebe više nego na druge. To je za tebe. Hvala, baš lepo. I za svu moju decu. Super. A recite mi, da li ste možda imali priliku, pošto sam to isto pročitao do anegdotu, da možda intervjušete Miru Stupicu? Pošto je ona bila... Ona je bila jedna izuzetna žena. Mi smo, Mira Stupica je žena s kojom sam recimo telefonom pričala. Da. U pokušaju da ju ubedim da nam da intervju. Ona nije, posebno u poslednjim godinama, nije govorila, nije davala intervjue. I nikad nije od toga pravila neku pompu. Znaš, nije to sad bila priča, ne dajem intervju. Ne, ona je jednostavno smatrala, pa i Bora Todorović njega. Da. Oni su ti vrhunski veliki glumci, Milena Dravić, Draga Nikolić, to su ljudi koji su, bar se njima tako činilo, sve izgovorili kroz svoje uloge, kroz način života, kroz, znaš, ima toga i ima smisla u tome zapravo, to hoću da kažem. Ima, jer teško je sebe objašnjavati. I svako nametanje, tebi se stalno čini, to je taj fini, dobri svet, taj pametni, dobri svet koji ne nameće ništa, koji ne uči, koji te ne navodi, koji te ne tera, koji misli da je nepristojno da nameće svoje jelo kao najlepše jelo, svoju boju kao najbolju boju, svoju pesmu kao najlepšu pesmu, znaš. I zato su oni to i bili. Da. Zato oni jesu ono o čemu i danas pričamo i maštamo i pitamo se i verujemo da smo, da mi je samo taj razgovor u životu bio. Eto, to mi je možda promašaj ili nedostatak u nekoj mojoj, ako je to se zove karijera, mislim, to pitanje šta je to. Ali ja ću da kažem, zato su ti ljudi bili tako nedokučivi za... Mislim, zato što su oni smatrali da su se dovoljno podelili da. Drugima i da sve drugo može biti samo nepristojno. Nepristojno i dosadno. Ja se sećam Draga Nikolić i Voja Brajović. Mm-hmm. Voja sad i sad ponekad nešto kaže, ali teško. I tu treba ubeđivanja. Iz istog razloga. To su samo pristojni i divni ljudi. Da, koji jednostavno ne žele više da u ovom momentu kada svi nešto nameću sebe kao male bogove, negde oni tu pronalaze, nemam pojma šta, neki benefit. Ali, sećam se, zvala sam ih, kad sam radila Hroniku, davno je bilo, a oni su radili jednu predstavu zajedničku, oni Dragan posle mnogo vremena, i ja sam ih zvala da mi budu obojica gosti, i obojica su mi rekli, sam ih pojedinačno zvala, nemoj Rado, nas, mi smo sve ispričali, daj ove mlađe ljude, valjda oni imaju šta da kažu. Tako da, moguće da je Mira Stupica tako mislila kada je nas i odbijala. Pa zato što je on, Mika Antić rekao, ima jednu, da kažemo, anegdotu, to jest nije on rekao, nego je ona ispričala da kako se o njoj udvaraju to. Jest. Tako da, zato sam nju spomenuo. A recite mi, da li ima neko od tih poznatih ličnosti koga ste intervjuisali da je baš ostavio fantastičan utisak na vas? Mislim, ono, da sećate dalje tog intervjua ili...
Da vidi, da ti kažem iskreno, ja stvarno ne mogu sada to da, ne zato što hoću da budem pristojna, nego zato što su to uvek bile moji mali praznici. Da. Jer ja sam se uvek posebno pripremala za ljude koji su bili za mene nešto, nešto više. Mm-hmm. I onda nekako sama ta trema, taj stvaralački neki nemir, i ono, osjećaj da ne ispadneš glup, da osjećaj da ne budeš, znaš, ono kao, ja vidi ove velike ovako čovjek, da ti ne budeš baš previše mali, znaš. Ove, to je taj, ja znaš kao o čemu pričam, ti osjećaj su, ali oni te teraju da budeš bolji, mislim, da se razumemo, ja volim te osjećaje kod sebe, i valjda ti voliš te, ako ih ne voliš, molim te, zavoli ih, zato što su ti oni najbolji prijatelji. I onda ja, sam proces toga, tog uzbuđenja da ću ja razgovarati sa nekim koji je meni u mom životu bio važan ili u muzici ili u književnosti ili na kraju evo u politici, u nečemu, znaš, da negde delimo iste razmišljanja, iste stavove, nekad oni baš kažu ono što ja mislim, a ja to nisam umela, znaš, prepoznaješ to. Ne. I onda to ti kao, već to je jedno uzbuđenje koje se ne zaboravlja. Mm-hmm. I koje bih ja mogla sad da prepričavam kako su tu bili razni moja divna ushićenja, a da ne govorim sada o samom nekom razgovoru koji ne mora uvek da bude, znaš, nisu svi razgovori, nisu svi moji u životu intervjui bili tako laki, tako jednostavni, tako spontani. Mnogima se možda ni ja nisam dopala u tim razgovorima, govorim mojim sagovornicima, mada nisam sigurna, valjda bi mi neko rekao, nadam se da nije tako. Ali postoji neki momenti kada se čovek otvori. I to sam umela da prepoznam. Kada priča drugačije. I stvarno u tom času prestaje da postoji sve osim reč. Da. I ja na primjer mislim da ova emisija, da sam ja neko zapravo ima tu sposobnost. Da sam ja sa prijateljima koji jedva čekaju da izgovore nekom nešto iskreno. I da sam ja iskrena. I nekako mi se čini da je, da onda ima nade i za planetu, a i za ovu našu malu zemljicu, a i ovo za naše malo društvance. Jer ako već imamo svi tu potrebu da iskrenost prepoznamo i da je sačuvamo, da je negujemo i gajimo, onda znači da smo ipak mi prešli igricu, što bi se reklo. Što bi rekli ovi mlađi. Takođe, to sam pročitao negde, da je Mika Antić jedno vreme živao kod Mire Banjac. Da, jeste. I Mira Banjac je recimo neko koga mi, evo, pokušavamo da... Dovedete. Mi ne dovodimo, mi odlazimo u goste, to je sada novi koncept, jer mislimo da ćemo tako olakšati situaciju. Stvarno smo puno puta pričali. I postoji stvarno jedno onako fino obećanje. Mira i sada radi. Da, snima seriju. Mislim, to su ozbiljni napori za ženu koja ima... 92 godine. Tako je. Ona prvo i sada radi, drugo, ona je... Mislim, ljudi, sve oko nas još uvek je bolest i niko baš to ne želi da se nađe u situaciji da nekome ugrozi zdravlje. Treće, i ona je taj fini svet koji misli da je sve rekao i da je tu sad samo da podrži, da pogleda, da razume. Tako da to su oni ljudi koji, da, zato su oni nama tako veliki, tako važni, zato što oni misle da nisu. I to je uvek taj čudan preokret, zaokret, šta god i kako god. Svi oni koji nisu važni, oni misle da su najvažniji, a svi oni koji su nam važni, oni misle da su potpuno nevažni. I na temelju toga se pravi nova svetski poredak. Je li to onda ono, ko, mislim, dobro, ima i toga, ali je li ima i ono ko, da kažemo da vredni ljudi više sumnjaju sebe nego, a da budale se, što se kaže, dvoume. Pa šta ti je, pa normalno. Da. Mada da ti kažem, vola bi ja mozak i malo glave te na 5 minuta. Zašto ja verujem u glupost, ja ne mislim da je glupost samo loša, odmah se razumemo. Glupost možda bude ozbiljno dobra. Preveri rekao da je to najčudnija bolest od svih, zato što nje ne pati bolesnik nego svi oko njega. Prema tome, kad tu bolest samo dijagnostikuješ i kad je pripoznaš, veruj mi, ti možeš da se sačuvaš. Zato mislim da ona nije tako beskorisna.
Dobro, a hoćete još neki možda stih da... Pa ne bih, ja mislim da sam... Dobro. Tebi sam podarila to što mislim da i tebi, ne samo tebi, nego prosto celoj tvojoj generaciji. Prva, Vlajko je poezija koju sam podarila moje generaciji. A za sve druge generacije ja bih stvarno toplo preporučila da kad ne znaju šta će, kad ne znaju kuda će, kad misle da su poraženi, da otvore neku od, recimo, bilo kojih njegovih knjiga, možda koncert za 1001 bubanj, recimo, to je možda ta zbirka u kome se može pronaći svaka filozofska misla. Imam je to negde, tako da. I život je u jednom od tih 1001 bubnja. Rado, hvala vam mnogo. Hvala te. Vremenu i hvala vama što ste nas gledali i gledajte nas nadalje.